Hej ti, tebi govorim, želiš neki random skin iz shopa ili možda battle pass? Sve što treba da uradiš je da baciš subscribe, uključiš zvonce, baciš like na ovaj klip, zapratiš Instagram, komentaru, napišeš svoj Instagram, a Pavki će ti se možda javiti i giftati ti neki random skin. Srećno! A pobednik za ovu nedelju je Forte Priče, svaka čast. Klip. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip, konačno novi challenge, izbacio sam konačno novi challenge i to je samo Deadpoolovi pištolji challenge, koliko god da zvuči lako, u stvari su jako teški da se igraju ti pištolji, jako su loše pištolji, razumete? Tako da challenge jako težak u stvari, svi misle da je lak, tako da ljudi moji, ogledajte klip do kraja, šta vam kažem, izvinjam se što nisam snimao klipove duže vreme, imao sam problema sa strane, znači nije vezano za YouTube, nije vezano ni za što ono, znači neki mali problem, nisam mogao da snimam klipove, ali evo konačno mogu da snimam, tako da ljudi moji, bacite neki share na story, bacite like i subscribe, idemo od ljudi do 100k na kako se zove YouTube, idemo do 40k na Instagramu, tako i zapratite Instagram, imate u opisu, neću da vas maram više, ajmo u klip, bam! I veliki pozdrav ljudi, evo opet smo iskočili iz Battle Bassa, danas idemo po te Deadpoolove pištolje, idemo da pogledimo game, razumete, a vi bacite share na story ljudi moji, jer vratili smo se sa snimanjem klipova konačno, ja se nadam da ćete uživati, tako da bacite story na Instagram da svi znaju da smo se vratili, a mi idemo da pobedimo game, ba, tri čoveka, okej. I Deadpool, okej. Ali zna se ko je glavni baja ovde, ljudi moji. Zna se ko je glavni baja ovde. Uzimamo ovde ove metkoje, uzimamo ovde ovo. Bam! Dp, batica me ispreo. Bam, umro je. Mi dok ne nađemo pistolje, ljudi moji, ne možemo ništa. Dok ne nađemo pistolje, moramo da igramo s ovim. Ništa, evo. Se najiskrenije izvinjavam. Koliko si ima, ljudi? VTF. To se traži, razumete? To je to. Sad može krenuti challenge. Sad može da krene challenge, ljudi moji. Evo mi da se maskiramo. Onako kao gospodin čovjek, razumete? Brzo, gledajte sad ovdje, bam. Okej. Ovo može. Ne, šta sam rekao? To sam rekao, to je. Bandage gun. Jo, vidite spas. Ne mogu da koristim, ne vezi. Ajmo. Dakle, ove batice se bandage gunove, nema dovoljno health-a. Mi prilazimo. Ulazimamo high ground nekako. To je to, uzeli smo high ground. Uzimamo jedan kill. Dobro je. Drugi kill je pred nama, ljudi moji. Gde si sine otišao? Kaže ti tatici. Pravi se, brate moj. Lud čovjek. Dobri su ovi, ali nisu baš za pocenjivanje, ljude moji. Nisu baš da ih pocenite. Ovi igrači, ali nama trebaju metkovi. Da imamo metkovi. AR, evo ga, AR metkovi, to je to. Malo resursa, malo AR metaka. Bam, da se vratimo na početak. Ili ovo može se farmati? Lodno, može se farmati. Nikad ovo nisam ni farmati ovo, ali evo. Sve postoji prvi put, jel te? Pleasant kontam da će biti pun. Ajmo mi da se launchpadujemo. Eno ga liku, Pleasantu. To je to. Batica se ogradio već, a? Može ti heavy sniper, da te pitam ja. On ima heavy sniper, brata. A što si ti tako crveni, sine? Si pojao ljudi u papriku.
jel te, da te pitam ja. Dobro je, sine. Znači, što je s ovom arenom, a? WTF, da mi lik upadne RPG Heavy Sniper, ovaj drugi lik da mi upadne, da me KC-a, ono... To je malo zajedna stvar. Ja si ne razumijem. Nisam mislio da ću izgubim health-e, ali ljudi moji, ja ću izgubim život, ili da? Ja sam mislio, ja ću sad uđem, ljudi moji, u jedan lep game sa ono, nekim nubekima. Kad ono svi imaju heavy sniper? WTF? Ok, ovdje nam je batica sa heavy sniperom. Nisam ga baš skonto bio. Batica nam je pao. Na drugu baticu. Šta je rem? Šta je rem? Znači ja meni nije, ja sam sebi nisam jasan. Urote! Da bi pitam ja, druže moj. Ne znam, ali meni je ovo jako zanimljivo, ljudi moji. What the fuck? Sine... Ovaj lik ima milion health-a, ne razumijem. Aj, laseruj me, aj, laseruj me u visu. Gle, on ima a drum gun, a scar, a spas, a sve ima lik. Ja nemam lik. Mora ga povodim, mora ga povodim, bukvalno. Mora se healam ja. What the fuck? Daj te metkoje, sine.
Ako ne može ovako lig da igra u ovoj areni, ljudi moji. I onda posle kažete da su loši igrači. Aj, kažite ako smete. Zeznuta priča. Uf, je ružan. Šanj se. Šanj se, ali ružno su ga napravili, stvarno. Lama, nemoj da pričaš. I snajpo ga! Jao, ne mogu da verujem, znači bukvalo ono heavy snajperi, to je to. Gaden heavy snajper, bukvalo ono gaden, fuj. Odvrtno su. See you later, my friendren. 1v1. Oh, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Aj će da me ubode sa heavijem, ljudi, vidjet ćete, njega će da ukakije da me ubode sa heavijem, ja ću da umrem. A daj, brate, zona tamo gdje sam ja bio, ne! Što to? On ima neki launchpad ili nešto. Nije ubijam. Ma ne, moju taktiku ćeš ti da koristiš sad, a? Uputimo do pro... Ima, potrošiš sve resurse dok uđeš u zonu, ja ti kažem. E, ja neću te pogodim nijednom, znaš zašto? Zašto imam ove dva pištolja? Dobro, ukenjalo me ovo, priznajem. Bolucka. Nisam teo da densujem. Ali mislim da će bata da umre od zone, znate. S mojim čampinom, s mojim, brate. Ubiću ga visu, ljudi moji, ubiću ga visu, mora ubijem, mora ga ubijem za visu, za visu, za klip. Idemo za klip! Ne, nije ubro visu. To je to kolačno, ljudi moji, ovi pištolji su toliko loši. Znači, ne date pojma kako su loši ovi pištolji. Probajte igrati s njima cijel game, pa ću da vas pitam da li su loši ili dobri. Kakav napred game, ljudi moji. Ako vam se svidio klip, bacite obavezno like i subscribe, ljudi moji. Zaprite Instagram još malo, 40.000 na Instagramu. Subscribe još malo do 100.000 na YouTube-u. Hvala što ste gledali ovaj klip, a mi se vidimo u nekom narednih klipova. Ćao!